prijatelji fantazije, dobroveče, evo nas u trojka varijanti. Ja sam Lineker, ti si... Ja sam Jan Rajt. Jan Rajt, ti si... Šire. Volim ovako kad idemo, kad, inače kad šetamo, kad sam ja u sredini, pa izgledam ko kurac jaja. Ali uvijek jedan već, tako kod nas jedan. Pa ko da je jedno se podiglo, jel? Volim što ovi naši klipovi imaju tu dozu ukusa. Da, hvala. Klasi. Jer uvijek smo slani, mislim. Jest. Evo, sad ćemo da pokažemo ono što smo dobili. E, ček, ostala mi je majica tamo, da. Ostala mi je majica. Ja sam se malo razočarao u Moral Fantasy, reci mislim. Pa, brate, šta ćeš bolje od ovoga? Dobiješ. Šta sa ovom lopticom? Če ga dati Lester? Neće. Mada, ovo je zanimljivo. Znači, gledam... Onako gledaš i ne vidiš. Ja hoću kod mene da ja to gađam u zid cijel dan. Gledamo Lester, Southampton. To nam je tačno iza kamere. Ona je postala Buras Dušan. Ne Dušan Barničić, nego jedan... Dobro što je dobro fantasy. Ono što je dobro igra fantasy. Čak reći da nije prvi put da uzima euro. Da, kao ima već ovoga. Znači on je odobio za peto mjesto u mjesecu, ako se ne varam, ili tako? Ili 15. Pa ne znam, sad je bilo. Da, možda pet, ne znam, koje mjesto? Pet je isto to. Da. Znači, to je majica fantasy lige, Notes. Činili su mu samo šipnuli, ne znam. Mislim da su mu samo tražili na mail. I loptica. Da. Gde piše fantasy lige. Da. Pa lepo od njih, ono, kontant da bi on više se obradao nekom kešu. Ali to ništa, ništa ti... Bukvalno je liga ne ugrada. Da, ti si ništa. Koji si ništa igramo, ako neko bude tu dobija nagrade. Da, znam da je bilo osta pitanja, neko nekad bio kako kontaktiraju, ovaj, oni šta su... Ja sam ušao prvi 100.000 u svijetu, ću dobiti nešto. Mi to nećemo dijeliti u našoj ligi. Da, jer ti ću napraviti roku lopicu. Na to tamo, zelo kako konje. Suštini, hvala Burazu koji nam je to poslao da možemo i vama da pokažemo. Da, zdrave, spava u ovoj majici, inače, samo u toj majici. Ovo je pehar naše fantasy lige koji će ići, koji čeka svog pobednika. Ušati pehar, tako reći. Nije ovaj neušati. Uči našati turneju neku kao pehar, ide ono pa da... A ne slika ljudi za pehar. Sljedeći skup. Sljedeći, pa deći hoćemo ušće sljedeći put da ga odnesemo da se slika ljudi s njim. Slikanje. Ne znam. Čista topljena plastika. Sve koliko ljudi boje zainteresujem da će ušće biti ili ćemo morati stadion negdje. Lepo piše ovdje pobednik, Maxbet, engleski futbal, FPL 2017-2018. Po ti je bolje nego da imaš diplomu ekonomskog fakulteta. A ako hoćeš da vidiš... Ili bilo kojeg fakulteta. Pa dobro, ekonomski sam navio sam... Da, ne znači mi ništa. Ali na primjer, ako hoćeš da vidiš ti 4 pehara, taj isto vreme odeš kod Crkija Petrovića. Odeš kod Petrovića, odeš. To mora tura neko muzeja bila za muzej fantazije. Idemo kod Petrovića, ovaj pehar jedna, druga, treća, peta godina i to i to. Čovječ, znaš kako je jezivo uđeš u sobu? 4-5 pehara. Ima trofeja više. Sad ću, ima više pehara nek City, bog te čovječ. I Chelsea da dodam, ali... Mi ih malo branimo, pa malo... A, malo, mora ovako, a mora i onako, razumijem. Znači, imaš sam da daješ... Mora, e, pa kupi se to. Da. Kako ste prijatelji fantazija? Ušao sam u prvi 50 u našoj ligi, 41. sam čak, ja, bench boostovo sam, 25 po jas bench boost. E, ja sam, nisam imao čip koristio, nijedan i kiks je to, imam neki 21 bodova sam slabio od ovih dvojice, trojice u vrhu, ali to je nekako očekivano, ja nemam čip, oni su imali triple captain i... Bench boost, tako da ono, ajde kažemo, okej, danas... Kec koji je stavio triple captain na svoj. Da. Ja gravitiram ga dole, gravitiram. 5 bodova, strašno. Strahovit pad imam, beležim strahovit pad. Tamo sam se, kako da kažem, infiltrirao u top 150. To si već sad, sezona gotova, opstanak se bez bedio, pa sad onako već si digao. Puštaš ovo mladince i... Igram. Strašno, imam kao... Sigurno je do toga. Mislim, meni se molim spasno, kolo onda znam koliko je sati, tako da, eto, to je to, šta reći više. Da vidim baš koliko sad... Da, ovo evo te koliko je smešno, zapravo, mi kao sad, ovaj klip je after, ovo koje je 34. 34. i sad za 35. a 34. to još zapravo nije ni prošlo, da, ovo je izlučenje sutra, tako. Da. Pa da. Da vidim bolje da... Ko vas je najviše zajebao, ajde sad, mislim, ja nisam bitan. Od igrača. Realno, mene, ajde. Ajde da vidimo ovako. Od timova, od igrača. Ti si skupio, ti sad na 103. Ja gazim 100. Ti sad tu najbolji. Da. 100 gazim i dobro je sasvim.
Uđu čan, šante. Čuduri. Kao, ušu u prvi 40 sad, ovaj, clean sheet, Lestera, ali nema Šmajhela za tebe. Da, ima se Šmajhela, da, i Šmajhel se povredi, ja kao nije bio najsigurniji. Da, i ti imaš Smolinga. Zapravo, ja imam i triple captain, još naš, ono, Gross. Skroz je ok. Jebo te Grossu za penale, mu Mario, ja vidim penale, rekao, to, šutaj ga. A ja Grossa i Danka, Dank namesti gol, onaj, i Gross ga da sad. Nije dugo dao, bio red. Vardin, ja sam zapravo Grossa ubacio da blokiram ovog Kneževića iz Lige na poslu, jer znaš, on ne treba da stiže, on tek izmišlja. Ja ga blokiram. Ona me blokira. Ja imam još jedan veći... Nemo gledat moj tim, pa rekli smo veselje večeras, neće mu tugu. Nemo je tužan, je umor. Bilo je ljudi koji su triple captain Sančeza. Bilo je žena mnogo raznorazna. A ja sam se nešto istripao da sam stavio triple captaina, zato što vratno mi u glavi je duplo kolo. Ja sam verao da Sančez isto da je baš top opcija, ali eto, jebiko. Ali da oni izgubio dve zbrojuća kod kuće, pa on svije. Strašno. Patrić ovo mene zajebava. Ne znam, ja mislim ruku vatra stavim da tu neće United primiti gol, ali eto, hvala Bogu, nisam. Evo, Danny Graham je doneo povijek. Pa, spominjali su te u komentarima na Facebooku. Kad kažem spominjali, možda misliš šta su pričali. Hvalili su te, da, jako su te hvalili. On je zato ugasio Facebook. Da. Da, šta će mi koji? Ja, da ne govorimo kako su nas spominjali u zadnje dva kola. Znala, samo Tinder i Badu, razumiješ? Samo drži Tinder. E, ali kecko, da ne pominjamo kako su nas spominjali u zadnje dva kola. Što samo zadnje dva, valjda strašno. Znaš ti, ja bilo sam ja prosek u aprilu. Nešto mi je april. Isto u aprilu, bebe. Zbog 50 ispod 30, ali dobro. Ja ne mogu 80. Ne, ovo je fantazi, ne pričam o ovo. Neću 80 navući ovo. E, hajde da pričamo u ovom 35. kolu napred, da ne davimo ljude. Da, koliko, hajde napravim ta raspored, znači, glava me boli još od 30. kola. Primetio sam da 5 lunch time-ova od 6 Liverpool je u lunch time-u. Ono, okej, gledaj lep futbal, druže, ali okej, ne, nismo svi navijači Liverpoola. Pa dobro, aj sad i zbog Ligi šampiona malo da porane, tako da... Ne, još mu mate, igrali smo i mi. Da, ko pita da li... 20 godina Ligu šampiona. Znači, tu što se tiče 35-og, tu trebali, dakle, Liverpool, City, dve ono top ekipe sa odličnim rasporedom, ali ko će igrati? To je nemaš, onako nemaš. Pitanje broj 1. Kod Liverpoola ima nekog, da kažemo, tajno oružje, to je Twitter nalog Anfield Express, koji su zadnja 2-3 kola tipa dan, a otprilike dan pre deadline-a oni kažu postave Liverpoola. Tako da... I tu neki kuvar radi ono što neće baba šta mačica. Ne znam šta je to u pitanju, oni dakle zadnja tri kola redovno tweetuju i to pogađaju. Tim pretprošlo su rekli celu postavu, svih 11, prošli put su rekli Salah igra, ovaj ne igra, onako par igrača. Pogađali su, sve su pogodili. To je Ryan Mario, kače na Instagram, on kače, no... gravitira ka beskonačnosti komentara na YouTube-u Marko Đukić ili tako nešto. Da, gravitira, dobro. Da, on je na Instagramu našem, upratite naš Instagram, okačio dal jedno 20 sati ranije, baš kad se nije znalo ko će igrati za Liverpool, on okačio celu postavu. Verovatno je to za tog Anfielda, da? Da, to duše ima, bile su dve postave. Anfield Express! Da, bile su dve postave Liverpoola, ja na Anfield Express koji su pogodili, još je neko kačio isto preko Twittera, taj promo nije bila ispravna. Sad ne znam tačno na koji on kači, nisam obratio pažnju, ali... Ne su Lanke igrao u prvoj da, postavi. Da, to je Express Anfield, to je to. Eto vidiš. Tako da Liverpool... Marko, doako ti je naš drago, razmišljamo to pati. Ja četiri kola prati njih, nije sporno, kad se pojavili kako zove... Evo, glasi sad ovaj TV, kola, da se ne umeti. Koji je Danilac? Ovaj drugi. Ostavim pod nam, šesto stavim. Guroka šesto, nemoj onda neće ništa sazine, ovako. Stavit ćemo šesto, pa sad stavimo već. Ne vidi se, to sad su gledaju tebi u oće. Evo, ništa radi bađa. Odmah trojka i kod njih. Ovo je tandem. Da, Liverpool je u pola dva, tako da definitivno mi da će biti postala pre. Da, Liverpool je u pola dva. I šta sam teo reći, Liverpool ide na drugi ulaz. Ja, mi će biti novačko na raftingu, ja gledam na raftingu, čamcu gledam Anfield Express, samo ispadem iz unete. Ispašće ti telefon u vrbas. Eto, ključnom trenutku idem jebi ga. To je, na trenutak sam samo spustio ruke i gotovo. Znaš šta me je, Je li ovo ono undercover sam? To je engleski agent fake. Pa to, fake agent, da. A ovaj inače glumi fake taxi, ako nisi. Je? Da. Moramo napraviti stranice, engleski porn, tako nešto. Da. Moram. Dobar, engleski, sviđa mi se. Ne, ti.
Ja, baš ti si za ovo. Ajde, ovaj... Ne, ja volim svoju energetsku kulturu i ja to cenim i ja stvarno... Odvrni si mu žene nekako, ali toliko su bezobrazne. Stela, koliko si ti odvrni? Ajde, moja se posveća. Ima mi narođena dolazda. Ja sam sad vidio neku Avu Koks. To je nije... Koks. Koks. Odakle im to ime jebate? Simon Koks isto možda, žena njegova. Koks. Ne, uglavnom, jako veliki mi je spektakl polufinale FA Kupa na Wembleyu, United Tottenham. U 6.15. subotu, evo, znaš kako bi to gledalo. A kad je druga utakmica? U nedelju 4. Chelsea Southampton. Pa da, onako je ono, sva pažnja usredsređena na taj prvi meč. Ali stvarno je spektakl, jesi video kvote? Možda. Kakve kvote, za šta ti? Za United Tottenham. Nisam ga, nisam. Ja... Aj vidi, baš me zanima jako, na flashu vidi, moram te. Pa na flashu vidi pa ćemo da vidimo. Pa znam, slušaj, taj pekar što sam. Majku mu sam. A jeste, da, dolećeš na FA Cup. Ovo, baš me zanima... Dole, eto ti. 2.25. Tottenham favorit i to pada ko to. Pa ko je... Domaći teren. Domaći teren, domaći teren plus Lloris na golu. Da. Ajde mi da ubrzamo vidim zakuvalo se ovdje na televiziji. Blackburn 3-1. Ovo je ko je dao treći. Znači, posle Liverpoola mi da to sad toliko nije misterija. Salah je rekao da on ganje sve rekorde, da obori, da hoće zlatnu kopačku, hoće da obori ovaj rekord 31 i 34 gola, tako da mislim da, čak je napomenuo dakle za ovaj 3-4, dakle, 4 utakmice, 4 gola, mislim da je svjesno rekao to da će igrati sve 4, da zna, tako da igra sigurno, ja mislim. Da sam na njegovom mestu, mene bi iznerviralo ovo što je Kane uradio, ja, sad ću ti pogomiti pičku sve da 5 komada. Čak išao nešto samo u komentarisu kako je do sad, igraće sad ono za ekipu, ali kako je recimo da neki penal Firminu pa gleda namet, sad će da gleda da više da on solira, tako ne, pa da... Pa namjerno neko ovaj ne bude... Biće po uci, po tegni, znamo da će on igrati. Baš se puno bure podiglo oko toga, ali... A ispoj, s razlogom, jesu ispoj. Oko Kane na ovom, da, a ispoj je stvarno pretjerano. Ali dalje neki ljudi, baš na stranici neki kao je napisao, kao vi da ste na termina, nešto veze nema, glupost, ali... Druže, pazi, ti uzmeš od Sajgača, ajde to nije gol, nek prizna pa kao da se može uzeo gol, Salah, on uzeo Eriksen u gol, Eriksen u kojim mu namješta dve sezone golova koji je nesebi, Eriksen rekao. Ovaj mora da čuti, mora. Sviš šta je rekao? A, koji dira, dira, koji da nije biti. Kole me kure, znaš, prevodno. Brate, ja držim futbal u malom prstu. Eriksen to kaže. Pa da. Ovaj se govna žali. Neko nam zavit ima free hit. Ja. Imaš? Sada ga koristiš. Pa šta ću? Pa dobro, da, visi. Ja nemam, ja ću nakupiti. Pa di sam razmišljam, da ti moj plasman govori da ja razmišljam u fantaziju. Ovaj, ne znam, kažem, ajte, idemo, dakle, Liverpool i City gde moraš imati trojicu igrača, to ti je, ono, ja mislim, must have što bi... Pa čekaj, a si mi kaži za taj Liverpool. Liverpool? Ovako, ja sam... Zato što sam ja recimo pre ovog mog masovnog pada, ja sam naginjao ka top 100. Dobro. Ja sam imao Firmina, Robertson i Salah. Jest. Isto. I sad sam imao Robert. Ona ima. Sad te gledam kako... Ram crveno ide dole. Da. Možda ne treba. Firmino i Salah. Eto, to je moje ključno pitanje tebi. Ja Salah igra definitivno, ali ja ga ne bi nikako za kapitena stavio. Jer Firmino mislim da ne može igrati 90 minuta. Firmino sam... Pa, ko što sam ovaj sigurno da ova igra, ovdje sam sigurno da će ovog odmoriti. Što bi ga? Jer da. I to dosta ljudi kaže, ja se slažem s tim da je Firmino bitniji od Salaha za igru Liverpoola. Nemaju zamenu za njega i mislim da će njega odmoriti, da Mane igra. Odbrana, nisam siguran na bekovima šta će biti, da li će Robertson igrati, dok recimo Van Dijk je siguran. Nisam Van Dijk siguran, Lovren je trenirao normalno, oporavio se, da li će ga rizikovati, ali mislim da je tu klava nista, da su klava nista. Znaš šta mi još zanima, nema potreba. Šta konkretno nema, misliš da. Nakon 35. kola Liverpoolovci? Znači 36, 37, 38? Ja mislim da tu samo Salah vredan zbog ovoga što je rekao da će ganjati i ovo ostalo. Ako, recimo, je dobar rezultat, pa rega opet Liga šampiona, mora da on tu rotira, mora Liga šampiona biti prioritet, tako da mislim da samo Salah, zato što je rekao da će da igra svaku utakmicu, da vija rekord i to je to. Drugi tim, dakle City, kod City nema razloga da igra, sve je rešeno, ali opet isto, zašto bi sad oni već 4 kola pre kraja da... da igra sa klincima, mislim da će oni prosakmica doći terenu. Ja mislim da će po 100 bodova. Ima rekorde. Ima, to mislim, nema takmičarske ovako, ono će da vije rekordi, golovi, bodovi, sve će da... 95 i tako da mislim je bodova je rekord, ja bih išao po to isto. Definitivno, ja bih da će ići da bude najdominantnije, da pogazi sve što može. I golove i bodove ima i... Tako da mislim da ovdje najjača postava... Jezda je najavio, Guardiola rekao da će ova dvojica klinaca, Diaz i ovaj Foden, kako se da će oni igrati. Foden. Foden da će igrati.
Ali mislim da će igrati ono s klupe ulaziti, eventualno možda tamo, baš pred zadnje kolo, ili on kad bude duplo 37, da će onda malo rotirao. Sad prva utakmica, posle uzeti titul na domaćem terenu, mislim da, da će da publike da ono da... Ali, nema pehar, mi da sad ne deli pehar, ne se deli zadnju domaću utakmicu, pehar se ne delio. A možda će im samo tapšati da prođe. Pa to da, tako da mislim da će tu biti najjača postava. Ovaj, ja sam pisao, meni je malo Silva tu kritičan, zato što on ima teka porodičan problem, pa ako već neko ima opravdanje, to onda bude izostavljen. On već dugo ima taj porodičan problem, mislim, to zna. Ti sin mu je prerano rođen. Da, sin mu, ne znam šta je, da li sin ili ćerka prerano rođena, sad ne znam, kao bilo je okej, okay, ali ono, još da li inkubator, kako da, ti ne znam. Da, da, ali vidio sliku da je drži ono. Da, sad je već sada da bolje, već je to igrao, već kom 6-7 zaredno, tako da misli da će odigrati, ja se njega umjesto stavio, umjesto KDP. A ne brim ja to što Svonci može Blesaj Carvajal nešto da izmisli. Ja nemam nikog iz City-a i ne znam ni kako ću. Pa, ja a sad imaš... Žezus ti je ono, must heavy, mislim da ti je broj 1. Aguero poređen na kraju sezone, jedini špic. Do kraja sezone poređen, to je sigurno. Nije sigurno, neće igrati 2-3 kola priče da do kraja sezone neko kaže, malo možda se vrati. Osim toga, Žezus je moja prognoza će biti prvi strelac Lige ove godine. Tako da Žezus... Sad izgleda smiješno, tad nije bilo. Žezus je ono, mislim, izbor broj 1. Da, jest. Tako da, ovaj, sad, Žezus... Sad je on bolji izbor od Aubameyanga. Aubameyanga, i tekako kad ovaj ćemo je... o njemu da. Pričati. Kod City, a meni Žezus broj 1, ali mi Sterling mnogo bolji za kapitena, sad je vjerojatno Sterlinga. Sterling toliko oplik, ima, da. Toliko ima šanci, to dobrih šanci. Ako ga nemaš i gledaš, to je muka. Jeste vidjeli tim sezone po izboru igrača? Ja sam vidio da je samo jedan, samo Salak iz Liverpoola, zato sam da se ovi, to je opet... Ne, kad imaš dobar tim, kao ovaj gospodin, zaradiš na posao. Tačno. Ovaj, gdje sam stao, šta sam treba reći? Sezone. A jebem ti, pa ne može ovo, ajde stavim, daj do onog... Gasi. Ej, jedi ga sad, tim sezone. Malo, pošće morat sada. Sad sam još lačom spustio, lačom. Još me sad lačom polaka sad. Kod City mi problem da li ići forsirati odbranu, mislim da Svonci teško možda da go, ili tri napada, ali sam se ja ću se odlučio vratno za tri napad jer Svonci treba, pa će da grizu maksimalno. Ali ti imaš free hit, možeš te godaći. Pa to, ja da, ko, da, free hit ima, poslije ćemo o tome, ako nemaš free hit šta kako, ovaj, to ću baš ugostiti tvoje ekipi, ću šta kako vidimo. Ima 5-6 igrač, navući 8. E, šta je bilo ono, ja mislim da je to, pitali su, ako imaš free hit, imao si recimo jedan transfer pre free hit. Da, ne sačuvat se transfer, kao si čipove. Ako iskoristiš sledeći kolo, opet imaš jedan transfer, nemaš dva. A ne, nemaš dva, jel? Nemaš dva. Eto, to je totalno nelogično. Pa nekako je glup, meni opet i logično, zašto ti sačuva jedan transfer kad koristiš neki čip gdje sve menjaš, nekako mi je glupo da opet sledeći kolo imaš dva transfera. A mislio sam da je ovo kao... To je neki baš dodatan plus na taj čip. Da se sve zamrzava, recimo tim free hitom ili čipom. Bilo koji čip kad koristiš transfer ti se ne može sačuvati, ne prenosiš transfer za sledeći kolo. Eto kurc. Eto ti ga. Ajde, daj pehar tako. Ne dam, precious, my precious, ne dam. Ajde, golume. Dakle, trojica Sitjevaca. Ti ja. Main Sterling, kapitan, Žezus i no sad mi Silvica, taj treći ovaj Sitjevac, vjerojatno će ostati malo... Žezus će ti biti kapitan, ne? Ne, Sterling kapitan, Žezus je vice captain. Aj, majko, moja mila. Kuku, majko, jebe mene Rajko. A svi ti, a da, ne možeš. Šta? A ja tesno da vidim i to... za bench boost. To ja nisam nešto tome razmišljao, ali sam nešto čitao, kao dosta ljudi pravi ono 15 igrača da ima za ovo kolo. Ja ovdje imam 11, eto imam Bauera, da imaju po rezervu, ostalo su najjeftiniji mogući koji ne igraju ovo kolo. Jer ako biram igrač koji će igrati, da, zašto sigurno 15? Tako da zašto bacati pare nije na ovo. Nije to bench boost. Da, i nije da ti se prenosi sljedeći kolo tu igra, jer bacati pare. Stavno sve najjeftinije koji će nula. Da. 11 nađeš eventualno jednu rezervu, ako recimo rizikuješ ko što je recimo tu ajte malo su maneja, riskanta nije sad to. Sad vidim da imaš Zahu, jeste vidjeli onaj klip kad su pitali Zahu, ne znam posle kojeg meča tačno, kao kako ćeš, pa mislim da proti Brightona, kako ćeš da, kao, pa ništa, kao odmorit ću se, igrat ću se sa sinom, sledeća scena, neka mu se nabija u klubu. On igra, onako. On igra, da. Neko ga snima na Instagramu i tagovala ga. Da. Kada Zahar je sad s ovom frizuricom liči na čovjeka, pre mi se on šerpa frizura bio smiješan kod cječko stoliko neozbiljna nekom, sad mi dobro... Ovo je top, ovo je baš top. Pa normalnije mi nekako. To kao divlji da to... Jesu, kad mi kad krenem bicikli da radi onako nogu ispuženo, onako odmire kako kad je zlogu sebi i druge. Gol protiv te je to bilo... On igra, dečki, 3 gola za 2 utakmice, odlična forma. Pa igra, jest, ali kako mu je Luka centrirao na gol? Pa ti je lep tim, jebo. Jest, lep tim. Poslije će postati sliku, ali ajde pročitamo. Čeh na golu Arsenala, da ti čuvam tvoje mišljenje. Arsenal? Da. U nedelju sa... Sa West Hamom.
West Ham u kanalu, gostima su očajni. Jer za nalu, brati, zajeban, ali... Ali sam lud nije Koprinigo. Da. A i sad kad zvuči Arsenala... A nemaš De Bruyne, jel da? Nema, mogu i njega da ubacim, ali... Mesto koga, ovo ste Silve? Silve, ali meni Silva ja više se sviđa. De Bruyne, jednu asistenciju na zadnjih šest utakmica. Pisao sam danas tekst, on je kući odličan. Većinu... A kad ga vole! Tačno, ali ja volim Silvicu. Dobro. Nemoj da baš i to neće niko te da pipne, taj pekak ko treba dobije. Pa dezinfikovati. Gura svoje čvalje. Ajde ti kao Gunner, sad ti misliš ovog Wenger što je izjavio, da će igrati kao manje više najjača posla otprilike. On je izjavio da će da ovo bude, ne ono kao odmaranje. To je izjavio, to je dalje Maitland Niles. Da. Nego kao ovo će biti priprema za ovaj meč. Da. I rekao je kao igrači koji su odmoreni nakon CSKA, dakle to je protiv Newcastle što je igrao Koščelni, Ozil. Da. Ko još tu, Bellerin, kao da će on igrati. I onda je komentarista za Aubameyanga, kao on ne može igrati u četvrtak, ne znam da li da ga stavi, još nije odlučio. Ja mislim da će ga staviti. Pazi, Arsenal je toliko jak, da ti, to je kao konkurencija Aubameyang, ili uvek može tu Welbeck ili, znaš, ono, Chubakpom. Ali, ovaj, ne, ja mislim da je 100%. Ja ne znam hoće da uparuje bi... njega i Lacazette, al Wenger... Ja ga držim Aubameyanga i sad mi u postavi, morat ću još sutra dok sam još tu da probam da pratim šta dešava, tamo konferencija će sutra voda biti. Znaš šta je kod njega, s jedne strane je tako lud, može sve da uradi, s druge strane nije tako da laže i to da Mourinho da nešto tu ide. Ako on kaže to bude, znaš. Da. Samo što on nikad ništa ne kaže, čudo mi da je isto rekao ja. Znaš da uvek ono kao transferi ne znam ništa. Jesi, ne znam ništa, ono vija po nemačkoj igrači. To je napričak, onako, da. Ne znam otkud. Ja ću staviti Aubameyanga jer iskreno ne mogu da nađem neku bolju varijantu. Jedino ako Anfield Express kaže Firmino igra, onda ubacim Firmino umjesto Aubameyanga. Inače, suprotno, ne bi ni Lacazette, ne bi ni Welbecka, drugog špica, što Everton, ne znam koga, to su na Nika, koji isto ne bi mor... Ne znam koga, ja tako da... Neću nikog izvjeti. Ostaje njega i jeste tamo taj Bauer jedna izmjena nek bude ako ne igra, a oba da uleti on i to je to, ja mislim. A Aubameyang je bio, ne znam, prvi, ja mislim, izbor pre ovog Wengera, svi su ga ubacivali, igra odlična forma, kao svi jako ja, lep gol su dali zajedno, ako svi još to je asistirao. Da, onako bude igra, igraće onda na krilo, ko odnamo kad je igra, da. Ali ili, nije to mano. Ali do sad je opet Lacazette kao čuo ovaj CFU, ali ne znam šta će raditi. Ne znam, bit će to... Znam da će nas razniti, pretiko. Ubit će nas pretiko, znači jedan šans. To je to, u dve utakmice. A gdje je prva? Prva je, ja mislim, London. Ali nisam siguran. Sad, ajde da vidimo što kaže. U dve utakmice Simeone. Da, tu i gore. Wenger koji taktički... Sarana. Sarana jeste prva Arsenal Atletico. Koja je kvota, taj moment da vidim i to? Samo kvote, gledaj. Brate, to... E, gol skoro. Pa. Znaš šta je problem? Sad, Aaron Ramsey 50% donosi. Je čini. On, znači, svjetska klasa. Za ove... Sokrates. Rambo, Ramsey. Ne, realno, bre. Toliko je najbolji. I na kraju on će moći za Jago United i tako. Neće. Ali ne ovaj, a Koscielny prima... Jedno tako i Percy nije otišao. A ne, nikad nisam nikad za Percy. Chambers je bio, kao bio, treba kao biti dobar izbor, ali sad ako će igrati Koscielny, igrat će Mustafi, onda ovaj Delari ne može na veka. Kao, znaš, ovaj, hronično probleme sa Ahilovom petom i bukvalno on svaki dan čovjek ide na terapiju, kad prestane igra fudbal, znači problem s nogom. Tako, zato on to kao jednu nedeljnu, tako kako odigra. Ne znam. Imaš još neke pikove, ovaj, osim ta dva mječa gde su Aubameyang akteri, odnosno tri, Arsenal je treći. Pa ovo... Šta misliš o ovim ostalim mečevima? Watford, Crystal, Stoke, Burnley... To je, ovaj, ja mislim da tu... Ja mislim da tu treba Palace igrača gledati, jer Palace treba, tako oni još nisu izbedili, treba još nešto. Da, i mislim da je Zaha onako baš dobar izbor. I Milivojević je toliko povoljan, tako dobro igra da ga moram. Svi kao staće. Ja isto mislim staće, on kad nema penala onda asistira. Kad je dao gol dve staće. Odličan je. Nisam dovoljno stekao utisak u Watfordu sa ovim Harryom Garciom. Ne znam, oni su digli ruke onako, pa zbog toga je tako, ne možda, ne znaš kakvi su jer ne igraju ozbiljno, mislim, njima ne treba ništa baš i briga, ali mi se ne sviđa ovo kako se ništa. Oni tri gola dali za njih pet utakmica, tako da možda proći spala sam odmah ovaj, Tomkins koji je dao dva gola u četiri utakmice i Van Aanholt koji još... ofanziva. Ne može ne sad Tomkins opet. Uvijek je sve moguće. Watford lagano za obići u širokom luku, jer mislim tu nema koga šta. Mislim Kiko ovaj igra, on je back, igra možda krivo, ali to slabo, sve je to tanko, mislim da se to ne isplati. Stoke Burnley mislim da je to 0-2 zicer.
tu bi mogli odbrani, ja sam rekao da je Batman bi se šlubio. Zicera je ladna kao špricer. Batman bi se najviše sviđa jer mi najsigurniji, a pošto sam stavio Čeha na go, ovaj, nisam mogao Batman, nego onda sam morao Bauer koji je onako jer stini igra. A s napadačkim opcijama ništa, baš zbog toga, jel? Baš zbog toga, Guzovi. Da, Guzov jedino, jedino, ako neko vredi, to su Guzovi. Guzovi se šećiri, šećiri. On je bukvalno, ja mislim, dve klase iznad svih igrača od stopi. Ako neko može da napravi tu prevagu što treba stop, to je on. Ali teško, Barn je ovaj... Pa sad je isto on je zapravo, mu se pisao asistencija? Jeste. Barn je tvrdo, vidiš ova dvojica, ovaj, kako znam, u špicu igraju dobro kod njih, možda oni su jeftini, možda tu neki golkini se sviče, ali ne bi Barn, stavio austrijsko prezime, Ashley Barnes. I da, tu je long, ovaj, bar 4 miliona igra, sad je dao auto go, hvala Bogu na tome, da. Pre toga dao go, za 4 miliona igra sigurno u dobroj odbrani. Neko god se pojavio da ni Barnes sad igra strašno. Tako da je on baš onako povoljan. Lotan. I sad Everton, Newcastle utakmice onako da se malo izigraju, onako ko termin će biti, ovaj, Newcastle obezbedio opstanak i mi da će oni sad ići sve četiri. Da će ova utakmica biti da ne može nekih 2-0 za sve. Everton bi moglo i meni tu Baines i Coman tako deluju dobro. Ovaj, jer su oni ofenzivni, pogotovo Sheamus koga sam ja ubacio, jer mislim da će on baš biti ofenzivni. Sad si ga ubacio, da vidim ti. Pogodio je prečko prošle kolo. A ovo jako je ofenzivno, on, Baines vidi se malo godine ga stisne, nije toliko, ali opet ima taj centar što izgleda na penalima, možda ne znam sviš koja. A koliko su jača ekipa s njima dvojicu? Jesu. To je, to su ono kao dva motora. Pa to su dva, jedno, nisu najbolji, ali među top 2-3 beka je ovo jedan levo, jedan desno, zadnjih, ne znam, Baines zadnjih 10 godina, skoro, a Kovo zadnjih 5-6. Ali uvijek šta treba uraditi. A ovo ima sad i fizika. Ajde, pričujemo ovu ekipicu čista, pa poslije da ljudi ajde. Ček na golu. Zadnja trojka, Van Dijk, Long, Coleman, Mane, Zaha, Sterling, kapiten, Salah i Silva, David Silva, i Jesus i Aubameyang u napadu. I Bauer je kao ta jedna izmjena, to zbog obe. A što David Silva, rekao si? Rekao sam De Bruyne, ali nešto razmišljam, ovaj mi se više sviđa, vuče me Silva nešto. Hanč. To i ako hoću De Bruyne, onda ne mogu Van Dijk-a. A kad sam pročitao da se Lovren oporavio, malo sam se uplašio za Klavana i rekao onda stavim Van Dijk-a i onda ovdje Sivu moram. Ali Sané-u nisi razmišljao? Sané ne. Nisam zato što mi je Sterling tu mnogo bolji i prebivači sa Sivu i ovaj De Bruyne nego Sané-a. Pogotovo što ako ti klinici budu mijenjali nekog, to će ili Sané-a ili Sterling-a mijenjati. Tako da mi je... Se istripao. Ali Foden... Imaš i to tehe ovog Sterling-a. Ne, njega sam bacio da cidalo. Znaš, Foden bi mogo igrati umjesto Silve možda. Foden je takav. Pa mogo bi. Ja sam rekao da mi je cilo najrizičniji, ali nekako je to za sad ide. Da, zato ne. Ako se nešto pojavi, neka vest, nešto on... Ovaj, on što je vobija uvek. Šta, brate, kreiramo? Ludi, ni ludi, ide sa Jesko. To nije potez ludaka, to je potez, ne znam, ali da ludaka pobjegao iz ludnice, ono najgoreg za vikend što je to bilo. Da, nije to neko ulaga, leti iznad kukavića gnezda, a? Vob ima jako jeftin, ono je 5,7-8, tako da to ono, bar i znaš, tu koliko para, toliko muzike, to nije toliko strašno. Ove, tako da je to to. Ulazimo u 30 minut. Ujebo, ta vreme. Čekaj, šta se me još treba nešto... Da, pisao sam ono da, što je Lonca kaže, to ja to već znaju zbog starta da Longom, dvije utakmice dobio kaznu, jednu je služio večeras, FA Cup i 36 sa Swansea-kim igrom, za duplo 31 se vraća. Ne, baš sranje, brate, što nije isključen, cena pada raste, cena. Čekaj, to će polako, sad ima... Koliko bi značio kapitena 35, da, to smo rekli. Što se tiče kapitena, ovaj, ko što ti dao kapitena, koliko ćete vi kapiteni? Ne znam, ko će mi igrati, a neko... Pa ja možda, eto, Jesusa A sviđa mi se tvoj tim, mislim da ću ga iskopirati. Ko pista, ako me žele pa... Imaš, e, da. Ti imaš... Može biti problem kod mene. Koga ste idući, ste vidjeti, sad gledam, aj tvoju ekipicu, šta ćete tu raditi? Pa... Ti ovako, Schmeichel? Moju niko ne gleda. Ima to. Ti mlaci to. Ovo, ti imaš... Ja. A ne, uđi baš u my team, da viš ko igra, ko ne igra sledeći. Pa ne mogu kad je... Može tu. To je moja ekipa da, će ući. Da, nisi ulogovan. Nisam ulogan kao ti. Ja mogu. Ovoj... Pa igram 5-6 igrača mi igra. I mogu da idem minus... Iću minus 8, na primjer. Kog da ubacuješ, misliš? Pa ve, ubacujem... Jezusa. Dobro. Jezusa mu spužu kako, je tako? Pa, Lukaku ću svakako da izbaci, nego da ga gledam. Možda da ga gledam. To ti je okej, okay. Imaš dvojec Liverpoola kojeg ostaviš, imaš Arnauta, cool. Da, Robertson da li će mi igrati, znaš. Ali bolje ti je to nego da ga menjiš, ostaviš njega što neće igrati i da... Pa naravno, da. Ovaj, vidjet ću... Šta ćete Kristensen uraditi? Ne znam. Znaš šta je, Stoke ili
Barnley imam Glotona za clean sheet da taj bija, pa može ti okej, okay, da. Taj Bauer nije loš, ono... Veza ti je tanka, veza mi imaš. Peters mi je preglupo. Stvari možda Salah i Arnaut. Salah i Arnaut, da. Ma ne, moram neke glavešine ubacivati, ta trojica su budu jače. Arnaut, danas je rođena, srećan rođus Marko. I kupuj rođena. A dobro, a ovaj je naš. Ovaj će sad odvaliti. Ta mile kitica, sad gori plava ciganko. Ja koji idu gori. Plava ciganko. Šta brat, ima vremena da se odvijem. Mitele, ti ovdje izvlačiš u kako staviš Jezusa i, pa ne znam, u vezu isto, ili Marez ili Viljan da ubaciš Cityjevca još jednog i to ti je to. Mislim, moj prilog Sterling, mislim da je on... Može Sterling za Marez. U stvari, imam možeš i ostaviti kusur, još ćeš dobiti par jer kako skuplja Jezusa. Znači, Sterling ima 13 šuteva na zadnje tri utakmice, pa ide Gundogan sa 7, Jezus tek 6 ima šuteva. Dakle, dupo više šuteva. Ovo ima više šuteva i 16 nego svi ostali što imaju uopšte šuteva na gol. Pa da, ali tako, ti... Sterling je lud. To što si rekao, ti to kad gledaš i nemaš ga, ti strepiš svaki 30 sekundi, ulazi u 100% šanse, maši lopte, šutne u auto. Sad ti ga bez pritiska utakmice ništa ne znači, pa valjda će sad možda potrpiti 5 metara. Ajma je jedan male guzove, jel da? Da, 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 čudno hoda, pa on se izgleda, hoće da se istrđa, pokaže da on ima nešto, nemoš ti se šećiri, guzovi, joj. Šećiri su guzovi, joj, kako je. Ovo je bataks, kako je to, fantastično. Ovaj, dimo što imamo promjene cene, promjena cena, što znači tamo jako slabo ovih dana, ništa, sve miruje, evo izgleda Jezus skače, to je to, to je to. Odmah sad kući. Ovaj, i sonu pada cena, tako da, ovaj. Što ne, ja sam na kraju rekao, onako po meni, Jezus, must have. Sterling i Zaha. Zaha nije, ali jako dobar long iz Barnija za tu cenu morat imati sa dobrim rasporedom. To su dakle 4 igrača. Dobro imam više Lotona, na primjer sad. Ovaj, Loton zavrća. Sala, hajde sad igraće, dakle on njega podrazumeva se da njega se mora imati. Iz njega imam više fantasy. To je to, ja mislim, 5 igrača oko kojih treba da se onako sastavi. Ovaj, to je okosnica da budu za ovo kolo. I ja mislim da tu ne bi trebalo biti problema nekih. Jel to to? Pa ne znam, ima Mota je kable. A? Mota je kable pali. Pali. Pa to je to. Raus kući, idemo. Ajde. Gledamo Liverpool Roma. Da, utorak. Utorak, tako da... nismo tu celu petak i subotu, ako nam pišete poruke da znate. Ne, nismo šupci, nego... Nismo tu. Nismo tu. I ovaj... Kako će šta ja još reći? E, bit će teško. Prevrnut ću se ja u tom čamcu, samo gledat ću 100% tražiću po Twitterove tu mjeseca. Šta mi koji nećemo ići na rafting, bit ćemo u pub tamo. Vi ćete dojavljivati da ja ne bi tamo se prevrnuo, vi govorite igra, ne igra. Ja, meni se ide na rafting jako, a ne mogu stići jer. Pa porani. Znaš šta mi još gore isto? Što sutra neće gledat Fulham Milovu, to je gorenje, brate. To je gorenje velenje. A da, vidi to isto, ne, onda mi lakše niste ni vidio. Puši, kurac.